I narode ljudi, pozdrav, čao, zdravo, evo danaske, to jest pre par dana, stiglo nam je pismo od gospodina YouTubea. Druga Tujub. I pozdravljamo ga ovom prilikom. Pozdravljamo vas, evo narode, vidite vi to pismo, evo lično je naslovljeno na, druži član, na koga? Na nas, na našu biblioteku. To je tvoja biblioteka? Naša je biblioteka, zajedno smo je pravili. Ja nisam član biblioteke. Od cigala, nismo od slame nego od cigala. Da bude jaka, ali sad hoće da nam je oduvaju vuci. Hoće da nam uzmu sve. Hoće da duvaju vetrovi, tornada, tsunami. Narode, evo, Čika Tujube nam je poslao poruku, to jest pismo. Kaže, šta druži član, ti si prevodilac sa engleskog bolji od mene, pa šta kaže, šta oni zahtevaju od našeg čanela? Zahtevaju, kaže ovako, pošto ste vi vrlo popularan kanal. Tako je. Treba vam u principu 4000 sati provedenih u gledanju vaših klipova. To mesečno ili godišnje? Pa godišnje piše 12 meseci. Ili nam treba 1000 subscribera. A nije to jedan subscriber zarazno? Jedan i 3 iza njega nevidljiva. Mi imamo onda jednog subscribera. Jednog imam. A 1,5 subscriber? Tako je, imamo. I znači dobijamo specijalnu nagradu. Koju nagradu dobijamo? Kaže... Šta dobijamo? Narednih 30 dana. Ne, 20. februara kaže nešto ovdje. Jeste, dobro, a to koji važi 30 dana, dobro. Ostaćemo partner, ali ćemo biti terminated partner. Znači, bit ćemo partner koji će biti eliminisan. Zašto da nas eliminiš? Zato što... Nemamo jednog subscribera. Nemamo jednog, da. Kako nemamo kada vam piše 107? A ne, pa mi imamo jednu nula, nama treba još 2 nule. Znači još 2 nulta subscribera nam treba. Znači, fali nam 900 subscribera, narode, za ovih... Da. Ili će nam uzeti svu našu zaradu. Koja je? Koja je enormno... Velika. U centima. U mikrocentima dostižemo ka milicentima i ne. Tako je. Joj, narode, eto. Uzeš nam hlebac. Misliš mrve od hleba? Da. I to onog buđavog. Buđav lebac, narode, nećemo imati ni za to, tako da se otvara konkurs za donacije. Donirajte nam... Šta više mrva? Bilo čega. U naturi može kila soli... Ne kilo, idemo u gramima, nemoj naglo krenuti. Dobro, ajde, 50 grama soli, hoću 200 grama brašna za krofne. Ma puno je to, idemo, aukcija kreće od grama. Pa što da... Moj gram malo nije. Znaš ono glava šećera, idemo od glave. Od šećera? Šećer može ovaj... od trske žuti, zdravije. Može, jest. Voćni. Mi smo na dijeti. Fruktoza. Tako je. Donirajte ako imate slanine, suve, pola kile, 100 grama. 100 grama, eto. Sitno, seckane. Nemoj, isjećamo mi, nema. Paštete u tubi ili u... Pa u crevu. Ona je jeftinija je. Iz mesare tamo da resu. Koja marka? Pa nije bitna marka, bitno je samo da nije isteko rok. Za grejanje može, evo sad će da zaladi, koliko ćemo uglja? Pa ugalj, drva, sve primamo, one brikete... Aj bar 10 kila uglja da imamo za jedan dan da izguramo. Pa može više. Od jednog dana, ali dobro, može 10 kila. 10 kila uglja. Ako ima neko stari smederevac, to ćemo da montiramo. Primamo, sve primamo. Evo narode, pre neki dan mi je soba počela da prokišnjava, može i crep. Tako je, sav građevinski materijal primamo. Samo crep. Pa nema veze. Lavor mi je tu pod stolom, skuplja vodu, to što padne. Ili još nešto ovako da... Možemo, znaš šta možemo, vidiš šta se seti. Može neki sok. Možemo tu vodu da flaširamo. Pušto pada smo kroz plafona. I da napravimo novu vodu. Koju WNL? Pa kao imaš onu, ne znam, sada ne reklamiram onu vode ili šta ja znam. Pa mi možemo, ne znam, Rain Man WNL Water. Fresh from the sky. Sa krova. From the sky. Sa krova, bre. Pa dobro. U stvari stavana se sliva pa onda ide. Tako je, to je kroz više onih filtera je prošla. Išićene. Pa nije baš na tavanu čisto. Pa ali prođe, da god prođe... Prošlo je kroz ploču. Tako je, prođe kroz cep, pa prođe kroz tavan. Nije kroz cep. Pa
Prvo padne na crep. Dobro. Pa kroz crep uđe... Crep je šupalj. Ali tu već neke prljavštine od vode već ostane na crepu. Dobro. Pa ta malo pročišćen na kap prođe u tavan. Dobro. Pa u tavanu prođe kroz sloj prašine, pa kroz daske, pa paučinu, pa ploču, pa kroz armaturu. Dobro. Pa kroz malter, kroz kreč. I u lavor. I kroz muleraj i tako pročišćena fina padne u lavor. Koji je dezinfikovan, naravno. Pa nije sve... dobro, jesno. Sad ga dezinfikujemo rakijom. I onda ulazi u flašu. Tako narode, eto, možete i flaše čepiramo i etiketu lepimo i prodajemo. Eto, tako da to je novi izvor zarade. Eto, ljudi... Samo čekamo kišu. Čekamo i donacije. Da, treba nam za flaše i to je... I za hranu, bre, vidiš da nam uzeš ova 4 centa sad 20. februara, ako ne skupimo 1000 subscribera i ovih puno sati pregleda, što nećemo nikad. Tako da ljudi, eto, vi to proširite tamo, podelite, jel? Da. Da WN Challenge propada 20. februara. Tad nam uzimaju sve. Sve, ali ne mogu nam uzeti našu dušu. Mi ćemo se dalje boriti da ne budemo terminisani, jel? Da. Kao termiti. Jer i terminatori. Keđinatori. Eto ljudi, toliko od nas za vas danas, večeras, zavisi kada ovo budete slušali. Druže član, imaš li za narod odjavu i da poručiš gospodinu tu Jubeu zašto nas maltretira? Da, mi koji smo, da kažem, jedan od boljih kanala. Tako je. I on nas gasi, pa to nema nigde. Ne gasi on nas, nego nam ukida. Pa to ti je to isto. Ukida nam prihode. Jeste, sve što smo godinama sticali... 2 godine, skoro. Neko nam je to... Gospodin tu Jube. Da. Čiča tu Jube. Malo mu i onih njegovih milijardu evrića što ima. Hoće i naša 2 centa, pa nećemo. Uzeće nam. Eno na računu već pada. Ako narod ne bude donirao slaninu, štrajkujem glađu. Štrajkujem. Tako je. Ništa ljudi, eto, mi ovdje smo da popravimo krov, da podmetnem nov lavor. Tako je, ovo je već pun. Tako je, ljudi, mi idemo, a vi kada ovo poslušate, tamo razdelite i šta god. I donirajte. Vidimo se u narednom klipu, druže član. VČZ. I Ende narod, čas.